veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas idemo zobu. Doći novi update i kao što vidite imam mnogo brawlera ovdje. Niti igra, niti ništa, niti pojačavan. To je mali ali. Uvijek ima sladak beli repić. Znači, update je došao juče, ali sam spavao. Onako ranije umoran. I onda ja se probudim i vidim updateujte zobu. Ja kažem what the fuck, to bre novi update. I kad ja vidim, to je onako kao čupovi zlata, kako to da vam kažem, kao neka irska. I bukvalno znam da sam stavio golden crate na otvaranje njega, kliknu njega i ono se zasije. Ja brate zino i ja vidim šta smo tu dobili. Koga smo dobili? Dobili smo Olija, Mr. Oli, ja. Znači, sad idemo s Olijem, on je veoma dobar, mislim. Moj četvrti zober, a da ne dužimo dalje, da idem samo stavimo u kuticu na otvaranje. I sad smo, izabrao sam da vam kažem, sada smo pet arena, i to da vam kažem. Imamo neke tehničke poteškoće, sredit ćemo ovo, pa vidimo mi kasnije. Eto, mnogo bolje, sada je već sređeno, znači nemate brige, samo konekcija malo stala, ja sam se već sredio i imamo nešto u free storiju, da vidimo. Ovako super. Da imamo neke skine, ovdje se vam ostaje. Evo, već krenemo na game, brate, odugovlačim, kao i gameplayer, brate. Ovdje meni skoro 2 minuta na pričanje. Video traje 10 minuta. Možda malo duže, možda malo kraće, ali 10 minuta, tako nešto moramo da izvučemo. Da bi dobili like, da imamo što je da jedemo. Šalim se bre, ajde sad da krenemo jedan super game. Znači, ljudi, obavezno bacite like, subscribe za mog drugara Olija. Znači, za Olija, bacite za Olija, ne morate za mene, ja sam nebitan. Oli je već... Ne, mrtvi smo. Zašto? Ljudi, ovo ozbiljno, ovo ja ne odlučujem, ovo... Mislite, neki bi rekli, zašto to radiš namjerno? Ja to ne radim namjerno. Ali 0 trofeja gubimo, ali ima 0 trofeja, tako da opet, sad ako se sponujemo, ako bismo koristili, na primjer, Larija, izgubili bismo trofeja. Ovako, Oli ima 0, tako da gubitak je 0 opet. Plina da dobiš damage. To nema damage-a. Uzmemo prvo bow je najbitniji. Al si spor, bato. Malo faster. A ne, on ovo baca. Ti to bacaš. On to baca. Stvarno, ali zašto? O ne, moram da bežem, ubit će me. A ja sam noob, mislim profi, koji ne igra dobro, bolje reći. Jebot, ovo je bilo blizu. Ovo je bilo blizu, sad bi ovaj izašli i onda bi i mene arbajtovali. Evo ga bomba, ućemo bombu. Thank you very much. A bombu bacam ovako. Da možda se ovako odguramo. Jeste, vidi ga. Može da se odguramo, ljudi, ovo je istina, ja nisam ovo imam pojma. Mislim, znao sam zašto lažem, ali opet nisam. Ovo je super, možda da se odguremo. I ovako imamo Oli je, brate, strava, iskidat ćemo ih. Nismo, to neko nije. Sam mislio da jeste, pa onda ne znam nije. O, hvala Bože, vidi što imamo, sad ćemo mi da menjamo njih, vi se. Koji će... A bolje da se ja vratim, šta misli ljudi, a? Bolje da se ja vratim, da. Fuck you. Sad ćeš ti meni. I'm out. Da? Izvini, a šta radiš ovdje? Zašto ti ovo namesti? Zove.
Eto ljudi, vidite, izgubio sam. Čestitam Filipe, bravo, super si bio. Nisi, možda, ne verujem. Nisi bio super, ali opet... Bio sam bolje tebe, Filipe, samo da ti kažem to. Gdje sam trofeje, to imamo. Ajmo play again, evo. Glupo, idemo 2-3. Mislim da će biti 2 partije, ali... Možda imam vremena za treću, ne znam. Ne, ipak će bude 2. Zašto ja određujem, ovo je glupo. Ajde. Sada... To nisam bio spreman, ljudi, to nisam bio spreman. Sada. Sam morao da mašim. Dobra, pa je ovaj ne bara. Đubre jedno. I'm out. Ne, mogu ću mašiti. Jedi. Ujebote, jedva. Ljudi, ovo je bilo jedva, ali jedva, znači jedva sam uspio. Mislim, ko je rekao jedva, je ovo bilo laganica, ovo je bilo easy. Vidite kako sam ga, izdominirao sam ga ja. Ja sam ga izdominirao. Neću neko da primetim. Samo da uzem, molim te. Oh no. Neće preživjeti. Jedi go. Eto. Hadi kao Nubara. Kome bi Nubara. Ipak sam Nubara. Predomišljam se. Samo postoji 9 režima. I love to beginner. Oh, fuck it me. Joj, ovo neće biti dobro. Jao, pa ja sad guram unazad. Jao. Hej, tamo gore. Oh, fuck. Jajte go. Nećete vi, neće mene ništa. Ajde, posijajte se, zašto? Evo ti, jedi. Pođi vatru, jedi. Mislim da ću da izgorim, neću izgorim. Jedem. Ništa, nego izgubio sam sad, ali nema veze. Nastavit će, mislim će biti kraj epizode. Izgubio sam, ali nema veze. Drugo mjesto nije loše. Samo se ljutiš, jedi to si. Izgubio sam. Ja sam izgubio. Ali ljudi, nema veze, znači...
To znači da je game over. To samo znači da sam loš. Ajde, sada ćemo neke bokse, ali imamo nagradice. Ali, Lari, šta će meni Lari, jebem ti sve? Net pointsama, mršu. Zašto? Sam malo pa... Bravo, video sam u studiju. Imamo ovaj video, to je isto bro. Gdje imam novi item. Evo me zezaš, ljudi, evo me zezati. Ovo epizod je super. Mislim da ću da završim ovu epizodu, a vi bacite like, share, subscribe. Vidimo u sljedećoj epizodi. I'm out.